električaru, ne tako kako smo učili. Sjest na sic, da ima težine. Šta da ćemo stati na cesti, čekat sve onda, a? Može. Aj, ko ide tamo prvi? Ja ću za dice malo da ih snimim, aj. Ko je od vas trojice najbrži? A ne, sam na njelo tek drugi put. Da. Malo pusti i Gabi da malo odmaknu, nemojte se nabiti jedan. Da, nemojte, držite distancu malo, ajde. Znači dijagonalu. I samo pomalo, nemojte da padnemo, ajde vozi. Nema divljanja. Nema divljanja, samo lagano, aj. Možeš. Samo pomalo. Bravo. Mate zuba. Ja ti ću morat pokazati kako se namislija kamerom na me, ja ovo, me baci. Jo, sad ga zovem Kuku Bašić, samo kuka. Jebote, stvarno čovjek samo kuka je. Kuku Bašić, je, Kuku da, Basic. Kuk. Pić taj, ja ću snima lagano. Amo request, vozi. Zašto? Ajde, završ ti unaz za pedale, ideš u request. Hvala nisi vidio onoga Fabija, vidim ne da. Ne, unazad, moraš ovak, evo viš, viš. Onda vozite staru, a? Morat ću naučit. Da, mi ćemo na staru liniju, može, što znate. Ajde, onda vozite. Marko, ajde to. Di na je Stipe, daj im dije. Ajde, ja ću da Gabija. Bravo, svaka čast. Bravo. Mlade nade. Da, da. Koliko nam ti Gabi, ono imaš godina? 10 godina, a? Mlađi si od tome, to je dosta. Bravo. Bravo. I old school. Najmlađi i najstariji. Kaka! Vidi se. Manual sa stilom. Teška bicikla. BMX-erski pravi. Ima ko zračnicu? Ne. Jedan gore u kombi. Dobro, ajmo lagano.
Ide tebi pedala, a? Nije strana. Zajmo ja ću gore taj bicikl. Sad će Duran staviti bicikl na rame i svog pedalirat uzbrdo. Evo ga, novi član kluba. Oj, livado, travico zelena. Evo challenge za ovo je električare, da vas vidim, ajde, uspona u eko modu morate ga popest, ajde. Ajde, ajde, nemojte varat. Ja sam na običnom biciklu, samo da se zna. Šta si izgubio biciklu, a? Šta kažeš? Ajme. Lako tako pere, lako tako. A lako si se. Ovo je sam tako ružno. Da, da. Marko, ajde vozi isprijarić, ajde. Ja, ili ovo? Ajde. Ajde, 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 ajde. Šta? Sve kad si skočio. Pa znam. Pogotovo zadnjim kotačem. Opa! Opa! Malo na rubu, a? Najstariji član je najljepše skočio. Dobro, ajmo sad lagano pedalica do poskoka. Prešal taj nižu. Evo ga. U, čekaj, palo je spulio. Evo ga. To je to. Hvala. Bravo! Ajde, vidimo se. Vidimo se. Šta je bilo? Opet. Opet sr, na isto mjesto. Ispada, ne ovo. Treba većeg staviti. A? Treba staviti većeg. Ne, a većeg od onog... Ka, Jariću, ti zaboravlja se ja mehaničar kad tebe nema. Zašto imam sva vas? Uletim i onda... Ma, a bicikla ide ravno. Pušte. Je baš velika rupa. Širi se. Da. Kad se je napravio ovu liniju... To je onaj brko stari napravio. Dobro. Evo idemo nova linija, tu kraj iza tobogana odmah na poskoku.
Jesi podarao granu, a? Evo ga, tu smo se sad spojili na stari poskok. Tu ćemo doći do mostića. Opa, durane! Ima tendenciju da izlazi. Ej, ok, falija si! Falija si liniju! Najjači je ovdje uleti malo ujo, jer on neće bi nikad zaboravio. S kamerom u startnu gate. A, sjećam se. Sve po me. Ali od gori je počeo. Je. Sve po me. Pa dobro, gdje je Arić govorio o meni? Imam ti nalju, kad sam rekao imam ti nalju. Jel mi možete za njegov broj telefona, ja bi ti ja kao vidit, jer sve u redu, ako uvijek luk to tako. Pomislja sve u kraj, ja neće bicikl. Pojeven ti život. Znaš odakle je pedalao, od Vranjica do mene. Tamo od benzinske stanice. Znaš, vidi naš ono, naš kako... A, ti se smiju, e. Dobro. Pusi! Sad će ga bacit. Opa, bravo!